jedan od načina kako sebi možemo kvalitetno da zagorčamo dan i život jeste i taj da se upoređujemo sa drugima i da upoređujemo svoje i naše možda trenutno stanje u kojem baš nismo u najboljem stanju i izdanju, da nismo baš najviše cool i da nam je sve na maks i da to neko svoje ne baš tako high performance state stanje uporedimo sa onim šta je neko izbacio na društvenoj mreži, kako se drugi ljudi ponašaju, kako drugi ljudi žive svoj život. Jedino pravo merilo vrednosti i unutrašnje sreće jeste zapravo ono kako se mi osjećamo u svojoj koži, bez obzira na to da li imali ili nemali nešto od internih resursa, spoljašnjih resursa, možda trenutno nismo u tom životnom trenutku da možemo da budemo apsolutno zadovoljni na svim poljima i da nam je sve onako glat i potaman, ali Bože moj, što se kaže, precvitanje je najtamnije, jel da? I da nema noći ne bi bilo ni dana, da nema tame ne bi bilo ni svetla. Kada prihvatimo ono što zaista jesmo, kada zaista stavimo fokus na sve ono dobro u nama, na sve ono što nam je životom dato, možemo lako da nađemo i novi način i novu opciju i šta god da nam u tom trenutku treba da smo srećni i da istinsku sreću osjećamo iznutra, a ne da osjećamo sreću ako smo slučajno videli da smo možda u nekom aspektu bolji od nekog drugog. Iskreno, to jeste jedna od karakternih osobina nekih ljudi koja mene malo drži dalje od takvih ličnosti, samo da pustim muziku. I dobro je videti ponekad i kontrast naspram onoga što jesmo, samo da bismo možda i na neki način osvestili šta imamo. Jer ako vidimo osobu koja nema baš tako neke prijatne karakterne osobine, koja baš i nije onako idealan primer za dobrog uzora i koja ima takvo ponašanje kakvo možda ne bi priličilo nekome ko je dobra osoba. Stvarno biram rečnik. Mogu da kažem samo kreten, ali hoću da biram rečnik. Da, šalim se. Više kreten u žargonu nego kao neka od ovih dijagnoza koje postavljaju itd. Još gore od svega toga je kada ljudi puni toliko toga lepo, takvih koji imaju takve resurse u sebi, koji imaju takve potencijale koji mogu da odrade i da naprave onako dobre strategije za bilo šta na ovom svetu, krenu da se bave ponašanjem ljudi iz svog okruženja i svoju kreativnost, svoj potencijal troše ni na šta. Troše na neke gluposti, troše na to šta je ko kome rekao kada i kako to utiče na mene i da li ja mogu da živim u ovom svetu itd. Ne, brate, pusti to, uzmi, osvesti se, stavi fokus na sve ono dobro što imaš u sebi, seti se svoje najbolje verzije sebe, šta bi ti rekla, koja 3 saveta možeš sam sebi da daš i da nastaviš dalje u toku tog dana, u toku tog meseca, u toku te godine, tako da stvarno izvučeš maksimalni potencijal iz sebe, da podržiš i drugi ljude kako mogu da i oni podstaknu to dobro u sebi i da generalno ceo sistem bude jedno fantastično mesto. Možda ovo zvuči samo kao jedna od priča koje su tako kao fluffy priče i kao sve bi bilo kad bi tako moglo da bude svima na svetu, pa možda upravo to lepo i takvo okruženje zahteva i da pustimo neke stvari, kao što su, na primjer, neću da upirem ni u koga prstom, niti ovo, samo kažem šta sam primetila kod nekih ljudi. I ponekad, da bismo mogli da budemo okruženi dobrim ljudima, je samo potrebno da pustimo svoju ideju o njima i o tome zašto se ponašaju tako kako se ponašaju. I
koliko svojim ponašanjem oni doprinose da se mi bavimo njihovim ponašanjem, to je već drugo pitanje. Zašto se bavimo tuđim poslom, a ne svojim? Zašto razmišljamo o tuđem ponašanju, a ne o svom? Koja su to 3 savjeta koje bismo mogli da damo toj osobi da postane bolja? I kako bismo ta 3 ista savjeta i u kom aspektu mogli da primenimo u svom životu? Zeznam se sa drugaricom da nekako često se dešavalo da upravo ljudi kada imaju neki savjet da daju nekome, upravo je taj savjet potreban njima samima. I to se neretko dešava. I zato je sasvim okej da primećujemo neke ljudske karakterne osobine, da primećujemo da nije sve tako sjajno i idealno. Nažalost, život nije bajka, za sada nije baš uvek bajka. Ponekad je i Survivor, ponekad ne znaš da li si Lara Croft ili Sparta ili desi šta si, kako si, prosto te kida na sve strane, ali to je sve transformativni put i mi smo došli na ovu planetu da bismo učili i da bismo razvijali svoje i duhovne i svoje druge neke sposobnosti. Sad uvek imamo izbor i možemo da ostanemo i da čamimo kao ljubičica, razumeš, na nekoj livadi, ili da stvarno od svega toga što imamo u sebi napravimo najbolju verziju svog života koju možemo, koju čak ne možemo ni da smislimo. I to što nešto ne možemo da smislimo, da smislimo mentalno u datom trenutku, ne ono da smislimo tipa da izaziva u nama neki osjećaj besmisla. Znači, bez obzira na to da li mi nešto možemo da zamislimo, da smislimo, to uopšte ni u kom slučaju ne mora da znači da mi ne možemo da ostvarimo to. Dešavalo se, pravo da vam kažem, stvarno se dešavalo da ja uopšte nisam mogla da zamislim put, da nisam mogla da uhvatim osjećaj gde put treba da vodi, ali sam se ipak fokusirala na sve ono što je potrebno da uradim i da radim u tom trenutku. Znala sam i imala sam osjećaj za prva 3 koraka nakon trenutno obavljenog zadatka i to je meni bilo dovoljno. I stvarno sam napravila svoj put hodanjem. Ne nekim drugim fantastičnim formulama. Primenjivala formule, jesam neke strategije iz svih tih stvari kao što su iz svih tih metoda koje učim i kojima prenosim ljudima. Ali, kako da vam kažem, niko nije mogao da kaže i niko nije mogao da nađe 100% adekvatnu strategiju koja funkcioniše kod svih. Jedina strategija koja, to zapravo ne može ni da se ne zove strategijom, je da smo ipak fokusirani u sada i ovde i da znamo sve ono što je potrebno da znamo u datom trenutku. Da ne srljamo previše u budućnost, da ne srljamo previše u prošlost, da se onako stvarno osjećamo u dobroj koži, u svojoj koži, da se dobro osjećamo u svojoj koži, da. I sve ono što već znate, sve ono što već imate u sebi, sve je to samo dovoljno da dođe na površinu i sve ono dobro da bude osvešćeno. Jer koliko god da smo radili na sebi, koliko god da radimo na sebi, uvek će da se desi nešto što treba da se menja. I to je sasvim okej, jer da smo savršeni, možda bismo bili neka druga viša bića, možda bismo bili anđeli, možda bismo bili šta god, neki vilenjaci, neke ne na ravioli ili kako god, ali smo ipak ljudi i sva sreća što nas možda i te neke male stvari triggeruju da ipak izvučemo svoj maksimalni potencijal na videlo i da primenimo sve ono što nam je potrebno u datom trenutku kako bismo mogli da i imamo dobru sadašnjost, ali i da idemo u smeru dobre sadašnjosti koje je tamo negde u budućnosti. Hvala vam što ste gledali, lajkujte, šerujte, subscribeujte i vidimo se u nekom od narednih videa. Pozdrav!